Ćao svima! Danas pričamo o nečemu što može zvučati kao nemoguća misija, a to je prekid dojenja nakon 16 meseci. Nedavno sam prošla ovo sa svojim trećim detetom i možda imam par trikova u rukavu koje mogu da podelim sa vama. Ostanite tu jer ćemo pričati o svemu, od uspavljivanja bez dojenja, trikovima za spavanje u krevetu, kako se nosite sa noćnim buđenjima, postepenom smanjivanju podoja i na kraju naravno brizi o grudima i sve to u vremenskom roku od par nedelja. Tako da čeka nas jedno dugo putovanje i predlažem da pripremite sebi neki napitak, možda čaj ili kafu ili možda da pripremite veš za slaganje ili za peglanje ili ćete možda gledati ovaj video dok perete sudove. Krećemo! Pripremila sam svoje verne beleške ovde u telefonu jer sada je maj, posljednji podoj mog sina je bio 1. marta, tako da prošlo je malo vremena, a i da nije toliko dugo prošlo, iskreno ja sam neki tip osobe koji kada završi sa nekim iskustvom, to odmah, da kažem, isprazni memoriju i onda sam spremna za neke nove stvari, tako da sam ja sebi morala da zapišem bukvalno čitavo to iskustvo. To će mi prosto biti podsjetnik za ovaj video, tako da izvinite ako zvuči malo neartikulisano, haotično, ali zaista ću se potruditi da vam onako najiskrenije i najtačnije ispričam i podelim svoje iskustvo kako bih, nadam se, vama pomogla, jer znam da sam i ja čak i sa trećim detetom tražila ovakve videe, tražila druge iskustva prosto i da se podsjetim i da možda pronađem nešto što će mi još dodatno olakšati ovaj proces. Ok, priprema je pola posla. Zašto ovo kažem? Za početak, kada želite da prekinete dojenje, pretpostavljam ste doneli odluku o tome da želite da prekinete dojenje. Moj stav je nekako uvek bio i ja mislim da je neki generalni stav da je optimalna neka dužina dojenja jeste 12 meseci, odnosno godinu dana, bar ovde na našim prostorima. Imam utisak da je, na primjer, u Americi taj stav da je optimalno 2 godine. Uglavnom, uvek sam, da kažem, u glavi imala tih, prvih godinu dana, ali nikad nisam istrajala u tome, u smislu nikad se nije desilo baš sa godinu dana. Prvu ćerku sam dojela 15 meseci, onda sam zatrudnela i to je, da kažem, na neki način ubrzalo čitav proces. Drugu ćerku sam dojela 19 meseci, mada sam želela da je dojim 2 godine, ali to je prosto onako bilo baš jedno intenzivno iskustvo i prekinuli smo se 19 meseci i sada sina sam dojela, dakle, 16 meseci. Dakle, opet sam imala tu ideju u glavi, tu predstavu u glavi, posle prve godine prekidamo i to se naravno odužilo. Prva stvar je što smo tih godinu dana, on je napunio u oktobru, išla je dakle zima, ova zima je bila katastrofa, puno virusa i toga i onda sam, da kažem, i sebi njemu dala malo oduška i vremena, ide nam zima, virus i ostalo, nastavit ću da te dojim tokom zime, jer prosto zbog virusa, imuniteta, antitela i svih tih čuda. Međutim, ono što sam primetila i sa svojim ćerkama, a sad i sa sinom, jeste to da negde tu oko prve godine dojenje na neki način gubi svoju primarnu funkciju, jel te? Jedna od primarnih funkcija jeste da to je da je primarni izvor nutrijenata, znači bitan je za ishranu i tako dalje. Naravno, tu je i taj moment te posebne povezanosti, blizine, dodira, koža na kožu i slično. Ali ono što sam, dakle, ja primetila sa svojom decom jeste taj moment oko prve godine, sigurno i ranije, ali tad intenzivno kako zloupotrebljavamo i dete i ja to dojenje, taj moment dojenja. Znači, nervozan je, podojit ću ga, gladan je, podojit ću ga, spava mu se, podojit ću ga. Znači, to je onako, upali smo baš u neki ciklus gde je dojenje u stvari bio lek za sve. Čim to sebi, da kažem, predstavite, iskristališete, nije
dobro, odnosno gubi u stvari poentu. Poenta je da smo oboje zloupotrebljavali to i da je on zbog toga slabije jeo ostalu hranu, čvrstu hranu, koja je sad u ovom momentu bi trebalo da mu bude primarni izvor nutrijenata. Tako da, znači, prvi korak jeste, dakle, nepoljuljana odluka majke da smo došli do kraja, znači da je došao kraj dojenja, što podrazumeva svest da će naredni period, u mom slučaju narednih nekoliko nedelja, rekla bih možda 3-4 nedelje, biti malo intenzivnije, teške, bit će manje spavanja i ostalog, ali je to sve za ono dugoročni mir i spavanje i ono sve dobre stvari. Sa tim na umu, kada donesem odluku i kada skupim volje i snage, jer je zaista ova zima bila strašna u smislu, svi su stalno bili bolesni, jedno dete, drugo dete, treće dete, pa ja, pa suprug i onda opet u neki novi ciklus nekog drugog virusa, tako da je bilo baš naporno i onda sam ja čekala priliku da, ajde da samo da ozdravim i da se malo oporavim i da krenem u ovaj izazov, jer zaista može biti izazov. Ne želim da preterujem, ali ne želim ni da potcenjujem da jeste na neki način žrtva, bar u ovim okolnostima kada se dojenje svodi na posao koji je 24/7. Znam za mnoge mame, meni su u mojoj glavi su kao izmišljeno, znam legende o mamama koje, ne znam, čim uvedu čvrstu hranu, one postepeno smanjuju podoje i malte ne, mesec, 2 dana pre tog prekida, one su dojile svoje dete jednom dnevno, što je meni kao wow, ali i uvek sam to pokušavala da uvedem, ali prosto da li je do mene ili do moje dece, to prosto nije bilo moguće, tako da smo mi maltene do samog kraja, to je bilo dojenje 24/7, ali ovim u stvari hoću i da vas ohrabrim ako ste vi u toj situaciji, da je apsolutno moguće da rešite, odnosno da prekinete dojenje na lep način, na ne traumatičan način, znači možete to. I dakle, nakon te nepoljuljane odluke i spremnosti, na sve što me čeka, napravila sam plan, dala sam sebi otprilike neki vremenski rok i korake koje treba da preduzmem da bismo došli do toga, jer nije mi palo na pamet, ni zbog njega, ni zbog sebe, ni zbog grudi, da sad odjednom samo prekinem, to vam ne preporučujem nikako, znači prosto je trebalo se desiti neke stvari. Prva stvar, olakšavajuća stvar, jeste što je on krenuo u vrtić, na primjer, mesec dana ranije, pre nego što smo krenuli u čitav proces prekida dojenja. Krenuo je u vrtić, što je podrazumevalo da je već nekoliko sati dnevno bio bez mene i podrazumevalo je da je tamo spavao, dakle, i to bez problema su ga vaspitačice uspavljivale. Sad nisam sigurna tačno kako izgleda ta procedura kod njih, ali nije im spavao na njima, nego je spavao u krevetu tamo i to me je dodatno ohrabrilo. I s obzirom da sam ja prethodno njega uspavljivala dojenjem, stvari koje su morale da se dese, da mi dođemo od tog prekida dojenja, sam podelila ovako, znači kao u neke faze. Prva faza, uspavljivanje bez podoja. Druga faza, spavanje u krevecu. Treća faza, smanjivanje podoja i posle ide briga o grudima i to je to. I kroz te faze ću vas ja danas provesti u ovom videu i hajmo sa prvom fazom, a to je uspavljivanje bez podoja. Dakle, prvi korak je bio da odvojim dojenje od spavanja, odnosno da ne uspavljujem sina dojenjem, što je bio slučaj od rođenja. I ovde mi je mnogo pomogla takozvana easy metoda, što u stvari znači, to je u stvari rutina ili ti redosled radnji, evo zašto se zove easy. E kao eat, A activity, S sleep, Y your time. Znači, prvo bi jeo, zatim bi imao neku aktivnost, igrali bismo se, mazili bismo se, nešto bismo radili, zatim bi usledilo spavanje i zatim, dok on spava, your time, to je kao neko vreme za mene. Ovo mi je bilo mnogo
korisno. Ja sam i ranije pokušavala ovu metodu da primenim, ali prosto, ne znam, bila sam verovatno lenja da je izguram, ali je preporučujem toplo svima, pogotovo ono od prvih dana, maltene, mislim da je odlična. Dakle, prvo bi jeo, to bi bila ili neka čvrsta hrana ili podoj, nije bitno, zatim bismo se igrali bismo se na podu, igračkicama, imali bismo neke aktivnosti i čim bih primetila da mu se spava, a to je kod njega, mislim generalno kod beba slično, on bi trljao oči ili bi zevao ili bih jednostavno primetila da je malo mu je popustila koncentracija i tako dalje. Ja bih ga onda presvukla, znači oprala bih mu guzu, presvukla pelenu i odmah u tom momentu, čim bih u stvari primetila te prve znake umora, ja bih počela da mu se obraćam onako da šapućem, smirenim glasom, smireni ton, počela bih da mu pričam vreme za spavanje, Pavle ide da spava, da ga pripremim, da ga umirim, da mu spustim pritisak i ostalo. I onda bih otišla u njegovu sobu, dečju sobu, i stavila bih roletne, malo bih ga nosila u naručju, prosto da osjeti da je mama tu, da ga mama voli. Mislim da sam čak u početku, znači ovo sam sebi dala 1 nedelju da odvojim, dakle, spavanje od dojenja. I u početku nisam, da kažem, kod sebe insistirala na to da to spavanje mora biti u krevetu. Prosto mi je bilo bitno da ga uspavam, pa makar on zaspao na meni, pa ga posle spustila u krevetac. To mi je bio cilj u toj nedelji, samo da odvojim te 2 radnje, znači da ne povezuje više dojenje sa spavanjem. I u tome smo uspeli, znači izgurala sam tih 7 dana, naravno u prvih dana je bilo najteže, bilo je teško, zaspao bi na meni, pa bi ga ja spustila, pa bi se on probudio, pa bi se razbudio, pa ne bi ni spavao, ali prosto znala sam da moram biti dosledna, znala sam da me čeka težak period, znala sam samo da treba da izguram i zaista je bilo tako. Svaki sledeći put kada bi trebalo da ga uspavam, on je u tom momentu imao 2 dremke dnevno, svaki sledeći put je bio lakši, svaki sledeći put je on znao da neće dobiti siku, on se možda ovako i migoljio meni da nađe siku, ali nisam ga tad u tim situacijama, znači kad bi zaspao, nisam odolevala pritisku i to smo izgurali tih nedelju dana. Druga faza je, dakle, bila spavanje u krevetu. Vaša beba možda sad verovatno i spava u krevetu i to nije problem, ali kod nas jeste bio problem jer on bi se budio sa prethodne 2 ćerke, one nisu imale taj problem da se bude toliko toku noći. Jesu prvih, ne znam, 3, 6, ajde i 9 meseci, ali on ni u jednom trenutku nije došao u tu fazu da prespava celu noć. Znači, do tih njegovih 15-16 meseci nikad nije desilo, što je bilo strašno za mene. I šta sam ja radila? Uveče oko 8-9 sati, ja ga uspavam, dojenjem, pre nego što smo ušli u ovu fazu uspavljivanja bez dojenja, uspavala bi ga tako, u jednom momentu bi ga prebacila u krevetac, koji je jedno vreme bio u našoj sobi, pored kreveta, zatim bi bio u dečjoj sobi, ali nije tu bilo neke razlike, zaista on se isto ponašao, probudio bi se u toku noći, tražio bi, da ga podojem, ja bi ga podojila i onda bih pokušala da ga vratim, međutim on bi se opet budio, tako da sam ja onako mesecima išla na tu kartu, ok, kad sam probudio toku noći, prebacujem ga u naš krevet, nastavljam da spavam, on se služi slobodno i ja kao spavam, jer kao to mi je bilo lakše. Međutim, nije bilo lakše, jer bi se on vrpoljio u toku noći, onda bih se ja vrpoljila. Mislim, postalo je zaista, niko nije dobro spavao. Ni on, ni ja, ni suprug, niko nije dobro spavao. Svi smo bili mrzovoljni u toku noći, ujutru. Bilo je naporno. Tako da je definitivno ova faza spavanja u krevetu za nas bila ključna, jer dotad, kažem, nikad nije prespavao celu noć. A ni ja. Dakle, spavanje u krevetu. Te druge nedelje sam je bila, dakle, cilj da ga uspavljam u krevetu, što je podrazumevalo sledeće. Znači, ista ona priprema pred spavanje i ovo bih, znači, ove metode, tehnike bih koristila i za dnevne dremke i za uveče kada ga uspavljujem. Preslačenje, tiho pričanje, maženje, grljenje, znači dok je on tako u pidžami i opran sav, odemo u sobu, zamračenu sobu, spustim roletne i onda prvo ga onako mazim u naručju, malo se grlimo, ljubim ga i tako dalje i stojimo pored kreveta
deca, krevetac je tu i onda bih mu ja rekla, ne znam, uzela sam neke njegove igračke, on sad voli, iz nekog razloga voli Georgea, Pepa prase, crteni, pa George i njen brat. I onda bih Georgea stavila u njegov krevetac, pokrila ga, pa pričala, George ide da spava, vidi kako smo pokrili, George spavaš, tiho, George spava, ide i Pavle da spava i onda bih ga pripremila na to da ću sad da ga stavim u krevetac. Pavle sad ide da spava, Pavle ide u krevetac, gde Pavle spava i tako dalje. Spustila bi ga u krevetac i naravno on se prvih dana bunio protiv toga, znači nije navikao i nije želeo da bude bez mene u tom trenutku, ali ja bi ga spustila dakle dole i pravilo mi bilo, znači znam da mu se spava, stavljam ga u krevetac, neću ga vaditi iz kreveca dok ne zaspi. I sad on bi ustajao i bunio se i plakao, pa me čak je ovako udarao i tako dalje, ali ja sam jednostavno bila tu sve vreme pored kreveca. Mazila sam ga, ljubila sam ga. Kad bi me udario ne bih reagovala, jednostavno bi ga ljubila, prosto da osjeti da ja nisam ni na koji način ljuta na njega, da ga ja ni na koji način ne želim da ga kaznim, nego prosto da je sve u redu, prosto vrala neka onako mirna atmosfera, bez nervoze, bez da se ja naljutim ili ne znam nije kako reagujem na to što on mene udara, prosto da mu dam do znanja na sve načine da je sve u redu, da je vreme za spavanje, da Pavle treba da spava, da zna šta ja očekujem od njega u tom trenutku. Tako da, znači, prvih, na primjer, 2 dana kada bih to uradila, bila bih jako dugo tu pored njega, pa bih mu pokazivala šta ja očekujem od njega i tako dalje, kao da spava, Pavle spava, pa ga spustim, pa ga mazim, pa se on ne da, on ustane i tako dalje, onda na neko vreme izađe malo iz sobe, najavim mu, mama ide sad, ali vratit ću se, izađem iz sobe i onda on tu jeste plače, znam da je sve u redu, stoji samo njegovo nezadovoljstvo, ne želim da ga mučim, znam da mi je dete dobro, da je sve sa njim u redu, samo on izražava svoje nezadovoljstvo, on je navikao da bude tu sa mnom, on na taj način izražava da nije zadovoljan tom situacijom, ali ja znam da je on dobro i da je sve u redu. Čekam par minuta i onda mu opet dolazim u sobu, opet sa tim, opet ga mazim, ljubim, govorim mu da spava, dakle i dalje održavam tu smirenu atmosferu, puno ljubavi, puno razumevanja i tako dalje. I sljedeći put kad odemo, ostane malo koji minut duže, minut 2 duže i tako nekoliko puta, dok on u jednom trenutku, ne znam, možda prvih 1-2 put, možda čak i ne bi zaspao, nego bi našao to kukanja i onda bi se razbudio i prosto to je bilo to, ali bi svaki sljedeći put, znači svaku sljedeću dremku, on bi se bolje ponašao, znači on bi znao šta se očekuje od njega, dok nije u jednom trenutku, znači u tom momentu dok sam ja bila odsutna, zaspao. Jednostavno legao i zaspao, ili bih ja, na primjer, isto sam u jednom trenutku provalila, ako ja legnem na pod pored kreveca, da bi on onda u tom momentu legao i lakše bi legao. Tako da sam i to radila i tako bi bila neko vreme pa izašla, da se navikne, da shvati što ja očekujem od njega i on bi se zaista jako lepo naspavao kada bi zaspao, da kažem, samostalno na taj način. To su bile dnevne dremke i hoću da kažem, znači, najteže je bilo tih možda prva 2 dana, ali kažem, čak i u ta prva 2 dana svaki sljedeći put je bilo lakše i svaki sljedeći put je bolje znao šta su očekivanja, šta su moje očekivanja od njega. I šta onda očekuje od mene, kakvo ponašanje. I vrlo brzo, znači svakako uz tih nedelju dana je on naučio da spava toliko da sad, mislim, u ovom momentu kada ide da spava, uradimo sve to i ja ga spustim i on se ne buni, on čak sam odmah se namesti, legne i ja mogu maltene odmah da izađem iz sobe, laku noć i to je to. E sad, šta smo radili u toku noći? U toku noći, jel te, on bi se budio i dalje, budio bi se, ali ono što sam odmah uradila u ovoj nedelji, u ovoj fazi spavanja u krevecu, jeste da sam mu već odmah tad izbacila te noćne podoje. Pitala sam se u početku kako će moje grudi reagovati na to, međutim to je bilo skroz ok. Pre toga ja mislim, ne znam, da sam ga 10 puta u toku noći bi se on sam poslužio, zato mi je bilo kao kako će to proći, ali zapravo je prošlo super. Ali šta bih radila? Znači on bi nastavio da se budi i
ja ga ne bih dojila. Šta smo radili? Davala bih mu vodu ili bih ga na kratko ovako uzela, mazila, grlila i onda bih ga vraćala i ponavljali bismo opet taj proces uspavljivanja, ali voda mu je bila dosta značila jer vidim da je bio, da bi se budio strašno žedan i to bi ga umirilo i onda bismo, znači, malo bi ga grlila, mazila i uspavao bi se. Opet kažem, prve 2-3 noći su možda bile najizazovnije, ali kažem, bila sam spremna na to i isplatilo se jer već posle tog 3. 4. noći prespavao bi cijelu noć, što je meni bilo ludilo. I imala sam kao sebi pravilo, ok, ako se probudi pre 5 sati da mi traži, neću ga podojiti, ali od 5 pa nadalje mogu da ga podojim. To mi je bilo pravilno i to je ok funkcionisalo. Da je jako bitno i ono što mi je mnogo značilo s obzirom na te neprespavane noći, gledala sam da uvek, znači pošto bi on otišao u vrtić, ja bih gledala da uvek imam neku drijemku dok je on u vrtiću, prosto da nadoknadim i da se spremim eventualno za sljedeću noć koja me čeka i to mi je dobro funkcionisalo. I sad idemo do sljedeću fazu. Sljedeća faza je bila smanjenje podoja. I za ovaj korak sam odvojila nedelju dana sa idejom prva 2 dana da ga podojim 3 puta kad se probudi, nakon vrtića i nakon večere. Zatim 2 dana 2 podoja, to je bilo ujutru kad se probudi i posle večere. I na kraju 2 dana po 1 podoj, to bi bilo ujutru kad se probudim. Sad kako mi je to uspevalo? Uspevalo mi je tako što sa tim oduzimanjem podoja bih se potrudila više oko uglavnom 2 stvari, a to je da se više igram sa njim, da ga animiram. Ja znam, na podu bismo se igrali, on voli da stavlja one oblike, voli da slaže one obručeve jedan na drugi, igrali se loptom, znači bilo što onako da ga animiram, da nam prođe to vrijeme, distrakcija, jednostavno distrakcija. To je bila jedna stvar, znači više igre sa njim, strava. Druga stvar je bila više grickalica. Iako nisam praktikovala to sa ćerkama, ali valjda sad kao radiš sve samo da sebi što više olakšaš, kao bar privremeno. Kupovala sam one neke Baby Love kašice u DM-u, razne one neke voćne ili sa nekim čak žitaricama. Kupovala bih one neke flips kao smoki za bebe i mrkvicu, isto to je neka vrsta smokija i prosto tako svašta nešto da mu uvalim to, najviše posle vrtića, da mu uvalim tako prosto banana i drugo voće, naravno i druga hrana, ne samo kupovna, ali mi je to onako bilo, pogotovo kad smo na polju, rešenje da ga izbacim malo iz te nervoze, da mu uvalim to umjesto sike kao do sad. Tako da je grickanje bila glavna fora, u stvari da iskulira te podoje. Kada bi seo kod mene, kad bismo se mazili, kad bi seo kod mene, on bi me ovako kao podizao majicu i tražio da ga podojim, međutim ja bi bila kao ne ljubavi, mama nema više mlijeka, nema više. Tako bi na taj način bih mu nekako objašnjavala. I tako da taj plan je zapravo funkcionisao. Znači po 3 podoja, pa po 2 podoja, pa po 1 podoj. Toliko da on je vrlo brzo postao ok sa tim, više nije ni sam tražio. I zatim je krenula sljedeća faza, a to je održavanje grudi nakon prestanka dojenja. Sad, iako sam postepeno izbacivala podoje, imala sam, dakle, neke nelagodnosti, ali nije došlo do neke, ne znam nija koliko strašne faze. Jednostavno bih najbolje opisala kao neprijatnost i nelagodnost. Znači, grudi bi mi onako nabrekle i osjećala bih tu na nekim delovima određene čvorove. Znajući čitav taj proces, jer sam prošla sa obe ćerke, maltene isto, znala sam da ne želim da se izmazam, jer prosto ako se izmazam dajem telu signal da treba da pravi još, a nisam to želela. Ali bih se, na primjer, jednom u toku dana onako vrlo malo izmazala, vrlo malo, čisto onako da se oslobodim tog pritiska. I što sam još radila, masirala bih se. Te delove gdje su čvorovi, prosto onako legla bih dok on spava ili dok se igra sa sestrama ili tako nešto. Ja bih te čvorove onako najnježnije, uglavnom ovako nekim kružnim pokretima masirala, prosto da ih razbijem. Također sam našla jedan video na YouTube-u koji mi je pomogao, koji pomaže kao
potpomaže tu bolju cirkulaciju, odnosno to je kao limfna drenaža za grudi. Našla sam tu neku kao tehniku, testirala. Čim sam to jednom probala, ovako kao mlijeko je počelo samo da izlazi onako pomalo, prosto da se otpušta, ne znam, kao da su se ti kanali koji su se začepili onako razradili i kao osjetila sam lakoću. Probat ću da nađem taj video i da vam ostavim dole u opisu. U jednom trenutku je bilo onako malo intenzivno u smislu, bilo mi je baš neprijatno, pogotovo što se u tom nekom periodu čak Pavle malo prehladio i onda sam morala mnogo da ga nosam i onda bi mi bio tu uz mene i još bi mi dodatno nekako stvarao tu nelagodnost sa grudima koje su bile ovako kao kamenje u jednom momentu. Čak sam u jednom trenutku, to su možda ta prva 2-3 dana nakon potpunog prestanka. U jednom trenutku sam bila toliko očajna da sam mu čak i ponudila da ga podojim, ali on nije htio. On bi ovako. Bukvalno nije više želeo da ima posla sa tim, kao no, I'm good. Hvala, ali neka hvala. Kao baš nije želeo. A ja sam mislila, ali on bi mi najbolje izvukao sve to, on bi mi najbolje rešio problem, ali hvala Bogu nije, zato što mi je sigurno ubrzao i olakšao ovaj dalji proces. Ali da, tu znači prva možda 2 dana ja u stvari nisam htjela da pipam grudi uopšte, jer sam mislila da ću time dodatno možda učiniti da se stvara još mleka, nisam kao htjela da se petljam sa tim, dok onda možda taj 2-3 dan nisam počela polako, malo da se izmlazim, malo da se masiram i tako dalje. I to je definitivno, to bih sad da radim ponovo, definitivno bih od prvog dana i tokom smanjivanja podoja bih radila te masaže, jer prosto lakše je i prosto i to mleko koje isteče tokom te masaže, to je par kapljica, to nije ništa. Da, jako bitno, spavala sam na leđima. Tokom cijelog ovog procesa smanjivanja podoja spavala sam na leđima, prosto nije mi prijalo da spavam bilo kako drugačije ili na stranu ili ne daj Bože na stomak. Znači spavala sam na leđima, što inače ne praktikujem. Ali poenta je, znači posle nekih 7, najviše 10 dana su mi grudi skroz plasnule, znači i ja tokom dojenja i posle dojenja, znači moje grudi nemaju veze jedno s drugom, znači to je skroz onako, što iskreno ja više volim. Ovo stanje nemanja grudi, ali okej. I u principu to je bilo to. Sve sam to rešila, ja mislim, za neke 3 nedelje, eventualno 4. To je u mojoj glavi bio ok vremenski rok, u smislu dovoljno brzo da mogu da izdržim na 4 nedelje taj stres, te nelagodnosti, to nespavanje, mada nije bilo sve 4 nedelje nespavanje, ali dovoljan fokus da imam na ovaj cilj. A opet dovoljno, ja mislim, dugo da mogu da kažem da uvedem tu neku postepenost. Odnosno, ja sam za 7 dana, ali opet ali sam ranije izbacila noćne podoje i tako dalje. Da sad opet radim ponovo, jedino što bih promenila jeste, znači to kada se radi o grudima, ranije bih se malo izmazavala i ranije bih se masirala, znači hvatala bih svaku priliku kada ležim ili tako nešto da se masiram. To bih jedino promenila. Ostalo mi je sve bilo ok i to da sam ukidala te dnevne podoje u toku nedelju dana i to mi je bilo ok. Tako da, nadam se da vam je možda značilo ovo iskustvo i da će i vama pomoći. Pa, dragi moji, ako vam se ovaj video činio dužim nego večnost koju sam ja provela pored kreveca uspavljivajući mog sina, niste jedini. Ali ako ste ipak izvukli nešto korisno iz ove moje avanture, pritisnite like, to je kao digitalni aplauz meni i znači mi. Ako želite da čujete još ovakvih priča, pretplatite se na kanal, to je jedan klik za vas, a meni je motivacija da snimam još ovakvih videa. Ne zaboravite ni da zazvonite ono zvonce, da vas YouTube podsjeti kad god ja dobijem inspiraciju da podelim neki novi video iz svog života. I naravno, ako znate nekoga da muči muku sa istim izazovima, podelite ovaj video. Komentarišite ispod kako ste vi preživjeli prekid dojenja ili samo napišite zdravo, jer volim da znam ko se prati ove moje priče. Hvala vam što ste ostali budni sa mnom do kraja ovog videa i vidimo se u sljedećem. Ćao! Bilo je malo insomnije tih dana i sjećam se da sam na izlazu sa parkinga, krenula sam da vozim decu na balet, nije bitno, i na izlazu sa parkinga, znači u toj nekoj odsutnosti, sam ovako zakačila zadnji desni kraj na izlazu.
ok, to neću staviti. Zaboravim.